Bila je to velika ljubav. Slobodan i Mirjana Dragović sklopili su brak 1958. godine. Tokom 67 godina zajedničkog života dobili su decu i unuke, a kada su napunili 85 godina, odlučili su da odu u manastir. Slobodan je zamonašen 31. decembra 2021. godine u manastiru Stanjevići, čiji je hram posvećen Svetoj Trojici. Dobija monaško ime Simeon po svetom Simeonu Mirotočivom. Mirjana, devojačko žakula, po majci Šumadija, po ocu iz Like, ekonomista, zamonašena je 1. januara 2022. godine u manastiru Duljevo. Njeno monaško ime je Ana. Slobodan Dragović, arhitekta, danas monah Simeon u manastiru Stanjevići u Crnoj Gori, rođen je 24. marta 1936. godine u Prokuplju, od oca Cvetka, profesora književnosti i francuskog jezika poreklom iz Zagarača, i majke Ljubice, domaćice, devojačko Dragišić iz Pipera. Zbog prirode očevog posla, troje malih Dragovića rodili su se u tri različita grada. Starija sestra Ljiljana rođena je 1933. godine u Skoplju, a mlađa Biljana 1940. u Peći. Rano su ostali bez roditelja. Majka Ljubica upokojila se 1940. godine, kada je Biljana imala samo 4 meseca, Slobodan 4 godine, a Ljiljana 7. 3 godine kasnije ostaju i bez oca i strica koji su streljani 1943. Odgajali su ih tetke. Ljiljana i Biljana su završile kostimografiju i postale izuzetno uspešne. Biljana se upokojila 2013. godine. Slobodan je osnovnu školu pohađao u Kosovskoj Mitrovici i Jagodini, a gimnaziju je završio u Peći. 1954. godine upisao je Arhitektonski fakultet u Beogradu, na kojem je diplomirao 1960. Posle završenih studija radio je kao arhitekta u Resavici, Beogradu, mnogim gradovima u Crnoj Gori, a od 1964. godine u raznim birojima u Parizu, Beogradu i Moskvi. Bio je projektant, izvođač i nadzorni organ na izgradnji manastira Stanjevići i Duljevo od 1997. godine. Član je predsjedništva Saveza arhitekata Srbije. Dobitnik je nagrade za životno delo od Asocijacije srpskih arhitekata, ordena Svetog kralja Milutina od Sinoda Srpske pravoslavne crkve, Njegoševe medalje od Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Također, dobitnik je većeg broja nagrada na konkursima za spomenike i spomen obeležje u Jugoslaviji i inostranstvu, zajedno sa poznatim vajarima Miodragom Živkovićem, Nandorom Glidom i drugima. Zastupljen je u leksikonu neimara autora Zorana Manjevića i 50 neimara Crne Gore autora Andrije Markuša. Redovni je član Matice Srpske i udruženja Srpski krivak. Od 2003. do 2013. bio je koordinator za arhitekturu, urbanizam i nekretnine Mitropolije Crnogorsko-Primorske, saradnik Mitropolita Amfilohija za rekonstrukciju i izgradnju preko 200 objekata širom Crne Gore. Jedini je živi član autorskog tima za izgradnju kripte hrama Svetoga Save u Beogradu u periodu od 2013. do 2016. godine. U slobodno vreme monah Simeon pravi skulpture od kamena i drveta koje pronalazi u raznim manastirima, a najčešće sa ostroga. Monah Simeon i sestra Ana su roditelji Marine, koja je završila Fakultet primenjenih umetnosti, odsek arhitektura, i danas radi kao profesor u Dečoj školi primenjenih umetnosti Primart, i Nikole, koji je završio filmsku i televizijsku montažu na Akademiji dramskih umetnosti u Zagrebu i dobitnik je mnogih nagrada za dokumentarne filmove. Od ćerke Marine, otac Simeon i sestra Ana imaju unuku Katarinu, koja je stomatolog, a od sina Nikole, devetogodišnjeg, unuka Vidaka. Manastir Stanjević je bogoslužbeno mesto i duhovni centar pod jurisdikcijom Mitropolije Crnogorsko-Primorske, osnovane 1219. godine. Ovaj Božji dom smešten je na južnim padinama Lovćena, na 800 metara nadmorske visine u ataru sela Pobori. Hram manastira Stanjevići posvećen je Svetoj Trojici i punih dva veka je bio sedište crnogorskih mitropolita. Sveti Petar Cetinski je sa crnogorskim glavarima u ovaj manastir donao stegu, zakonik plemena u Crnoj Gori, a vladika Rade, nadahnut, u ovoj svetinji
napisao je veći deo Luče mikrokozme. Ja bih htjela na početku odmah da kažem da je moj brat najsrećniji čovjek, najsrećniji monah na svetu. A kad je nama, kad smo mi saznali svi da će oni dvoje otići iz Zanave kod nas, moram da priznam da je meni izgledao život nemoguć, jer ostali smo bez naše najmlađe sestre Biljane, nas dvoje, i odjednom sad se razdvajamo. To je bilo jako teško, jako teško. Meni možda i teže nego deci njihovi. Jer sam već bila navikla da se viđam sa njim stalno i da idemo na ručak zajedno, često sa njegovom sada sestrom Anom, koja je u Duljevu. Ali eto, da kažem da je slobodan, srećan, pa sam i ja srećna. Često dobrotom oca Jumana Jefrema dođem ovde, ne baš često, ali taman toliko da se raželim i da budem u ovoj lepoti kakav je ovaj manastir, koji je moj brat doprineo mnogo da bude sagradio kao arhitekt. Pomaže Bog, oče Simeone. Bog ti pomogao, Marina. Bićemo na ti. Poznajemo se dugo. Ti si školski drug mog oca Branislava iz Pećke gimnazije. Bili ste zajedno u razredu. Ja sam čak bila na proslavi 50-godišnjice mature tog razreda. To je jedna posebna generacija, pričat ćemo o tome. Čuli smo upravo Ljiljanu Dragović, tvoju sestru, koja je inače bila gost emisije Dok anđeli spavaju, koja je izrazila svoje osjećanja povodom tvoje izjave svojevremeno pred porodicom tvoje i tvoje supruge Mire, da ćete otići oboje u manastir. Ono u manastir Duljevo, ti u manastir Stanjevići, u kojem se trenutno nalazimo, gde si ti već 3 godine monah. Kako je tvoje osjećanje danas kada čuješ? Danas kako i dalje pate za tobom i za tvojim prisustvom pored njih tvoji najbliži? Pa meni je to bilo potpuno logično, zato što iznenađenje u tim poznim godinama, u 85. godine smo nas otišli u manastir, to je ipak malo neobično. Kada idu stariji ljudi, oni odu, ako je neko izgubio muža, ode u manastir, ili ako je ženu, ode u manastir, a mi smo nekako to zajednički uradili. I iznenađenje je bilo na sve strane, i kod dece. I moram da ti kažem da ja još nisam savladao moje kolege i koleginice koji su iznenađeni, ne mogu da veruju da se tako nešto dešava. Međutim, bez obzira na sve, ja sam i dalje aktivan, zahvaljujući mome ocu Jefremu, koji ima jedan veliki kapacitet za ta kulturna dešavanja, koji je, kada sam ja došao, pre nego što sam se zamonašio, kaže, molim te, reci mi, da li si išta ostavio iz svoje struke, a da nisi završio, sad će biti monah i više tu više nema zbora. Ja kažem, jeste, žao mi je što nisam napravio pomen mojim kolegama koji su se upokojili, ja sam nekako među posljednjima ostao, ali na neki neobičan način. A kako to? Ja kažem, pa eto, pravio bi im izložbe, ne bi taj pomen na groblju, neka to radi rodbina, ja bi pravio njima izložbe, doveo bi sveštenika, što su arhitekte uglavnom bezbožni, i doveo sveštenika da okadi sve njihove radove i da napravi jedan mali pomen svakome od tih autora, da dobiju makar malu stepenicu u Carstvu nebeskom, ako smo ih se mi setili. Jer ta izložba bi bila molitva svih onih koji su tu izložbu, kaže, e, to ćeš tek sada da radiš. I moram da ti kažem da sam ja napravio tih 7 izložbi do sada i neću da stanem. Iako sam invalid sada,
opet nestane. Već sam kao invalid dve izložbe napravio i kolege i koleginice su presrećeni zbog tih izložbi koja ima, nosi naziv Inok Simeon. Da, mi smo svedoci koji pratimo sve te izložbe i sve ono što ti radiš, u kojoj meri si ti aktivan i zapravo ta tvoja ličnost koja ti si uvek bio nekako pun energije i pun iznenađenja, kako kažu tvoji u porodici, uvek si ih nečim iznenađivao, nekim potezima životnim, a ovo je bio jedan od najvećih poteza tvojih i najuzbudljivijih kada si im to saopštio. Opet se vraćam, ti imaš sina Nikolu, ćerku Marinu, ona je u stvari starija, jel tako, i unuke Katarinu i Vidaka. Jel razmišljaš o tome da im nedostaješ? Pa ja mislim, ali sam ubeđen, da boravkom u manastiru i uopšte u tom ambijentu koji je sa manastirom, da mi mnogo veću pomoć dajemo svim bližnjima. Ne radi se tu sada samo o deci i unucima i o sestrama i o braći, nego svim bližnjima. Eto, ja smatram da kad se pomolim za tebe i za Brankovu porodicu, da sam ja mnogo korisniji sada njima sa tom molitvom, jer sam ja ovde naučio i šta je molitva i voleo bih čak i eto da iskažem to šta je molitva, kako sam je ovde doživeo. Izvini, pre nego što kažeš šta je molitva, ja se setih kako si volao da spavaš na grudima svoga dede, s obzirom na to da si vrlo rano, imao si 7 godina, tako kad si izgubio oca, 4 kad si izgubio majku, pa ti je deda nekako fizički bio potreban. Pa si čak išao i u školu sa dedom, jer si nekako nisi se osjećao sigurno i nije ti prijelo da ideš sam, nego je on sedeo na časovima. E sad ti uskraćuješ svojim unucima svoje fizičko prisustvo. Pa ja se sada trudim, to je tačno, ja osjećam taj nedostatak, ali ja se trudim sada, sada sam u poslednje vreme smislio jedan, hajde da kažem i lukavstvo, mome unuku pričam telefonom priče iz doba njegovog. Znači, ja sada pričam priče šta sam ja, kakav sam avanturista bio u tih 9 godina. Ipak je to bilo neko detinjstvo daleko, daleko dinamičnije, daleko interesantnije nego sada detinjstvo. Mi danas detinjstvo svodimo na te mobilne telefone, oni su se već u to uklopili. A naše detinjstvo bilo izuzetno dinamično. I sada moj unuk, ja proveravam da li on pamti te priče, zamolim unuku da on njoj ispriča priču. I onda unuka potvrđuje, jeste, od reči do reči, fantastično. E sada, recimo, ja to smatram kada budem ja otišao, njemu će ostati te priče. Znači, šta bi ja to, osim fizičkog prisustva, da sam tamo, imao bi priče. Ja nisam zadužen za vaspitanje mojih unuka. Deca su, a mi smo samo za igru i za, eto, možda i najviše za priču. Da, ali ti imaš obeleženo detinjstvo sa tim odlaskom preranim tvojih roditelja. I pričali smo ovih dana mnogo o tome, bili smo pod emocijom i ti i ja, jer odlazak majke je obeležio tvoj život, a posebno ono što si ti kao dete danas to znaš, kao i da si predosetio, jel? Kaže, deci anđeli govore, kroz decu anđeli govore, jel? Šta se to dogodilo, evo da čuju naši gledalci, jer je vrlo poučna priča sa obzirom na to kako danas gledaš na taj događaj. Pa, kako da ti kaže, Marina, ja sam dugo vremena lagao samog sebe. Nisam, stideo sam se toga i mislio sam da sam ja kriv za smrt moje majke.
Ja sam kao dete od 3 godine se igrao u pesku, naišao je otac i pitao šta radiš, Olki? Ja kažem, kopam grob svoje majke. Moja se majka i nije možda ni pola godine iza toga bila, ubila. Ona je posle porođaja, možda to je bio i postnatalna depresija i još neki skup nekih okolnosti. Moj otac bio tada na vojnom vežbi, to je bilo u oči rata, 40. godine, i ona je bila malo duže odsutan od kuće. Sve su to neki sklopovi koji su doneli odluku da moja majka puca sa jednog malokalibarskog pištolja i od toga nije umrla. Metak nije ni jednu vitalnu funkciju u mozgu poremetio i ona je u Beogradu posle 4 meseca umrla od zapaljenja pluća. Ali taj osjećaj da mi je majka otišla, ja sam njoj kopao grob, ja sam, nećeš mi verovati, držao do trenutka kad sam došao u manastir. Odnosno, kad sam počeo duboko da prodirem u to sećanje i otac Jefrem mi je pomogao i čak saopštio da dete ima takvu vezu sa Svetim Duhom da može da predvidi, da može da vidi tugu u očima majke ili oca, a pogotovo majke, jer dete jako prati majku. Majku prati do 7., 8. godine. Svaki pokret. Tako da sam se ja tek toga oslobodio. Osim toga, moje tetke koje su nas čuvale, one su uvek zazirale od toga da je njihov brat imao suprugu koja se ubila. To je u Crnoj Gori malo slabije viđeno. I onda su oni krili i nas učili da je moja majka umrla na porođaju. Lagali smo 80 godina ja. E, to je dosta ostavilo trauma, to ćeš posle čuti, ako budemo imali vremena, kada sam izgubio nogu i kako sam tu ranio dušu svoju i kako sam probao da spasim dušu svoju u kasnijim godina života. Ali taj poslednji susret sa majkom pamtiš, iako si bio veoma mali. Pa, kako da ti kažem, Marina, za dušu je jako značajno da otkriva i te, ja ih zovem crne tačke. Te crne tačke, to su ti događaji, traumatični događaji za dečiju dušu. Ali je neophodno da bi se spasila duša i da bi se povratila radost života, neophodno je da se otkrivaju i te radosni trenuci, da kada se duša otvori, da ona dobija te radosne trenutke, jer nas je Isus predodredio da nam život nema svrhu ako nema radosti života. I razume se, ja sam tragao u svom sećanju, to se zove neka nulta tačka, zadnja tačka kada se čovjek može setiti svoga detinjstva. Ja sam, eto, stigo do majčinih grudi. To je ta takozvana nulta tačka i od te tačke ja sam posle ustanovljavao sve one crne tačke i sve one radosne trenutke da bi spasio svoju dušu. I sada, kako kaže Lila, nikada ga nisam videla radosnijeg. Uživaš u svakom trenu života u manastiru. Pa, ja mislim da je sve u rukama Gospoda Isusa Hrista. Ja sam pored očiju bio slep kod očiju.
i nećeš mi verovati, energija koju sada imam je sigurno mnogo veća nego pre godinu dana kada sam izgubio nogu. Ja sam nogu izgubio iznad kolena, ali kako da ti kažem, Gospodu Bogu nije potrebna ni noga ni ruka. Duša mu je potrebna. I tada kada sam nisam namerno izgubio nogu, odnosno Gospod Bog je dozvolio da ja izgubim nogu i da spasim dušu, jer je svakako duša značajnija nego noga. I to je donelo jednu veliku radost u mom životu. Ja sada stvarno sve vidim u jednom lepom svetlu. Imam ja jedan običaj da kažem, kada razgovaram tako sa ljudima, da je ceo naš život, ja kao arhitekta sam malo deformisan, ja to vidim kao jednu kuglu koja je presečena na polovini. Na levoj strani je tama, na desnoj je svetlost. Sve ono što postoji u našem životu, tu se nalazi. Od tame, od zla, do svetlo, dobra. I sve ono što je u našoj moći, ali nije lako, da pređeš uvek, da ne budeš u tami, da se trudiš da pređeš u svetlost. Jer je svetlost Isus. A ovamo je onaj njegov nepomenih koji se odvoji od njega. I mi kada imamo tu snagu, ali nije lako, ja, to je lako reći, ali nije lako preći iz tame u svetlost. Ja mislim da sam sada, eto, pre godinu dana, pa sam onda bio malo i u depresiji, malo jače i tako, kada sam se iz toga povratio, ja sada stvarno imam jednu radost života i ništa mi nije teško. A i svi ovde oko tebe se trude da ti ugode, to sam imala prilike da vidim, pa su ti omogućili razne pomagala, da to recimo ima onaj, kako se ono zove, to je kao neki električni auto ili šta je to, bicikl ili trotinet. Ali nije trotinet, nego je u stvari jedan mali autić. Koji je običan autić, to nije uopšte za nekoga sa problemom, nego to je za... Pa to je jedan autić, jedan naš iz dijaspore, iz Australije, svake godine mitropoliji poklanjao po jedna kolica na akumulator. Ta kolica ne koštuje baš sasvim jeftino, ali on je to i mitropolija je uvek po nekome pronašao to drago. Ove godine, kada sam ja izgubio nogu, iguman Jefrem kaže, hvala Bogu, sad ćemo da dobijemo iz Australije. I pošto ga je znao, pozove ga, on kaže, da, to ćemo da uradimo. Međutim, seti se on i kaže, ne, odite u Prčanj. Tamo je moja majka imala taj automobil na akumulatore. Ja to nisam hteo iz sentimentalnih razloga da prodam, jer svaki put kad dođem kod majke, ona se upokojila, i onda ta me mašina na nju asocirala. Ali kad ste rekli da je ovaj vaš monah isti godina moje majke, poklanjam to. I oni odu da uzmu onaj, da ga zovemo kako je, autić mali. I ona komšilu kaže, jao, mi smo se stalno plašili. Da li će se ikad vratiti ta žena kada je sedala na tom autu? A ovi su sada moji mangupi monasi ovde ugradili onu trubicu. Tu, kao maratonci trče poslednji krug. Da, to je scena zaista kad dočekaš, a posebno se deca tome raduju, jel tako? Deca jedva čekaju da se završi agapa. Produžetak liturgije, agapa, oni jedva čekaju i ne odgovara im ako ja mnogo tamo na agapi se, nego neka iguman tamo na agapi, a da ja izađem, da ih vozem i tako. Idealna prilika da čujemo igumana i njegove razmišljanja o tebi.
Otac ime on, evo sad ima, sad bezmalo će 90 godina da napuni svog života i dalje je pun dinamike, pun duha, pun kreativnosti. I nije ga je lako pratiti, pogotovo dok je bio mlađi. I a sada kad ga posmatram od 90 godina starinu, njegov duh me asocira i to je definitivno i mitropolita Ionikija, mitropolita Crnogorskog primorskog, asociralo pa mu je i dao na monašenju da nosi ime Simeon, po Simeonu Mirotočivom, kao graditelju, kao čoveku od pregaocu. Tako da Simeon, pored arhitekture i graditeljstva, eto, našao je ovdje u liku našeg odnosa, upravo kao što je Simeon našao kasnije u Hilandaru na Svetoj Gori i odnos sa svojim sinom Savom, tako da je i otac Simeon našao odnos sa mnom, tako da naš odnos je, ja sam nekad njemu sin, a on meni je otac, a onda suprotno nekad je on sin, a ja njemu otac, kao iguman. Ali njegovo životno iskustvo i znanje i ta upornost je zadivljujuća i nadahnjujuća za svakoga, pogotovo za ove generacije raslabljenih, koji prosto nisu navikli na znoj, nisu navikli na trud, nisu navikli na odricanje. A otac Simeon je prosto inspirativan kada je u takvom jednoj akciji. Bilo koje, sad ovih dana smo oko Ilindana tražili vodu, otac Simeon nekih 2 mjeseca je vršio pregovore, tražio ko će to da nam odredi mjesto gdje će se zakopati bunar, pa onda i koja firma će nam zabušiti taj bunar. I na kraju na Ilindan, eto, Bog je dao i tu voda. Otac Simeon kaže, znaš šta, igumane, kaže, to je blagoslov koji mene prati, kaže, još od Amfilohije, jer Amfilohije mi je rekao, potrudi se da nađeš vodu. Inače, otac Simeon je našao svoj prvi put manastir, posle od Petrovića, od kad je Njegoš prodao Stanjeviće, 1838. godine, kad su ušli Austrougari, fortifikacijski se ovaj prosto pretvorio u karaulu austrougarsku. Znači, od tog vremena otac Simeon je bio zaslužen da je došla prvi put voda u manastirske konake. Tako da, evo sad smo našli novi izvor, tako da otac Simeon je i dalje čovjek sa inspiracijom i kao neko ko možda čak i bolje osjeća ovaj prostor nego i ja, jer ipak kad se gleda njegovo angažovanost oko Stanjevića je negdje duža od mog, iako sam negdje 94. godine, to treba spomenuti, došao s ocem Dimitrijem iz Pobora, tada je bila kozja staza, došli smo na trojči dan, ovdje smo služili liturgiju i vidjeli ste Marina iza crkve, ona rozet gdje su ikone Majke Božje i oni Kjeruvimi, Serafimi, da je tu bio splet zmija u to vrijeme. Mi smo četvornoške ušli u hram, kripta je bila obrušena, čak su ovdje mještani zatvarali stoku, pa su i na ulozu nabacano neko kamenja, jedan dio priprete bio urušen. A otac Simeon je zaista nadahnuće za svakoga ko pređe o kapiju našog manastira i koji sluša njegove životne pouke iz mladosti, a onda i ove sad kao i monaha i kao čovjeka koji je prošao bezmalo jedan vijek svog života. I ono što ste malo prije spomenuli, kad ste smo se sjetili Vladete Jerotića, kad je rekao, joj Marina, ne znaš ni sama kako je starost velika mudrost uživati u tome. Tako i mi monasi uživamo u mudrosti oca Simeona. On zna i da prećuti, zna i da nas opomene. Naš dijalog je veoma živ, uvijek dinamičan. Neko ko bi sa strane posmatrao, rekao bi ko da su pas i mačka. Bučna je, znači, nekad komunikacija. Ali u stvari mi se ne prepiremo u smislu koju pravu, koju krivu, nego sa argumentima želimo da dođemo do istine, to znači do najboljega. A Hristos kaže, gdje su dvoje, troje ime moje, tu sam i ja. A on je put, istina i život. Znači, svaki put negdje zaista, to mogu da svedočim i sigurno i otac Simeon, da uvijek blagodat dejstvuje, jer ne radimo kako po željama varljivim, nego po srcu
i ove svetinje i bližnji, tako da uvek smo za blagodat je prosto davala, uvek smo dolazili do najboljih rešenja i zato i manastir ovako izgleda u jednom lijepom satkanom ruhu kako nikad nije bio ni ranije. Eto, zahvaljujući igumanu koji te inače i obilazio kad si bio u bolnici, bilo je onih zanimljivih fotografija. To je bilo toliko toplo, toliko nežno i toliko nekako razigrano i veselo i u tim teškim trenucima. Napravili su ti lift ovde da te podignu, naravno to služi i za druge stvari, tako da vidim zaista da te paze, ali imaju i koga. 20 punih godina si ugradio u ovaj manastir, međutim, pošto smo pričali... 25, izvini, znači da. pola, ovaj, ne, to je četvrtina jednog veka, je li tako? Opet bih da se vratimo ovim tvojim doživljajima iz mladosti, znači posle majke odlazi otac, pa deda, dosta smrti u tim mladim godinama, koje, dakle, susret sa smrću je bilo možda prerano, ali tako? Tvoj doživljaj tada, svega toga i naravno pogled danas na sve to. Pa kako da ti kažem, moj život je bio u mladosti obeležen tim jako tragičnim trenucima. Nećeš mi verovati, Marina, Drugi svetski rat je tako pokosio muške glave naše porodice da sam ja bio i moj brat Ostrice jedini muškarci koji su ostali, nismo mogli da decu pravimo. Znači, toliko je to pogubljeno, preko 30-40 muških glava Drugi svetski rat je odneo. I ja sam kao jedno dete koje je ostalo bez roditelja, opterećen malo tom crnogorštinom, tim osvetoljubljem. Imao vrlo neke čudnovate ideje, jer kada sam završio, ja sam završio maturu u Peći sa tvojim ocem i sa mojih 54 drugova i drugarica, od kojih danas ima samo 7. Žao mi je, to je jedna vanserijska generacija i ne mogu da se ne setim Bašte Rajevića, jednog vanserijskog vrta. Ja sam dosta prošao Evropu, celo živio sam u Parizu, 6 godina živio sam u Moskvi, 3 godine živio sam u Stokholmu, pola godine, i dosta Evropu prokrsario, video mnogo tih vrtova, ali jednu takvu koncentraciju na malom prostoru Bašte Rajevića, to nisam stvarno nigde video. I jako sam tužan što toga više nema. Ali mnogo čega još nemamo na Kosovu i Metohiji. I rekao bi da je, što se mene tiče, meni je srce u Peći i u Dečanima. Hoću samo da možda završim to vezano, to osvetoljublje koje je bujalo malo kod mene u tim mladim godinama. Osvetoljublje zbog toga što su ti, kako je rekao i otac Jefrem, ubijeni i otac i stric. Ti si u nekom trenutku tvog života poželao da ih osvetiš. Ja sam se kao maturant naoružao. Nećeš mi verovati, pištolj sam vratio tek kad sam krenuo u manastir. Znači, uvek se supruga moja čudila šta će mi pištolj, u stvari to je taj ostatak, ja sam ga taj vratio. Ali ja sam se spremao kao maturant na prvoj i drugoj godini studija, želeo da osvetim svoga oca ubistvom 2 sina od jednog Skenderbega,
Dva su bega u peći bila. Moj otac bio profesor književnosti i francuskog jezika i kao jedan intelektualac imao je sukobe sa tim šiptarskim vođama. Ali nisu šiptarski vođe neobrazovano bili. Kralj Aleksandar je vodio jednu politiku takođe malo ravnoteže. On je, obojica su završili Ecole Supérieure u Parizu, to je škola za najviše političke funkcionere francuske, oni završavaju tu školu, to su bili jaki intelektualci, ali sam ja preko jednog pouzdanog čoveka saznao da su oni dali nalog, da je jedan od njih dao nalog za ubistvo moga oca i strica u Kosovskoj Mitrovici i provrela je ta katunska krv i ja sam imao nameru da likvidiram njegova dva sina. Međutim, Gospod Bog nije tako planirao. Gospod Bog se često kidao smeha od naših planova, kaže, aha, lepo. Lepo planirate, neće to tako biti, nego onako kako to ja dozvolim. Ja sam hteo da obojicu likvidiram, a nisam mogao možda 10 ili 15 puta da se sastave nikako. Ali je tada Bog sastavio mene i suprugu i mi smo dobili ćerku Marinu. To je ono vreme Marina. Marina, to su bile aktuelne Marine. Ti si malo mlađa od Marine. I tada sam razmislio, pa ja ako obavim ovu osvetu, legitimno je da će sada da se svete i na moje deci. I hvala Gospodu Bogu da sam to savladao i od toga odustao. Prosto je taj gen, taj crnogorski gen, zbog kojega Sveti Petar Cetinski imao velikih problema i mnogo puta morao da zavađa plemena i mnogo puta da se odstupi, da se pobegne iz Crne Gore zbog takvog nečega, eto, ali hvala Bogu i to je meni pomogao da tako nešto mogu ovako javno da kažem. I što je još interesantno, kakav je režiser Gospod Bog. Jedan od te braće postaje kum na svadbi moje rođene sestre. Znači, još pečat udari Gospod Bog na ono što je predvideo. Kad si pomenuo crnogorski gen, tvoje poreklo je zaista sa ovih prostora iz Zagarača, a inače si celog života se raspitivao o svom poreklu, uvek te je interesovalo ko su bili tvoji preci, to mi se mnogo dopalo i to mi se uvek dopada jer i ja sam iz te priče i mislim da to treba da prenosimo i na našu decu. Ti osjećaš, kao što si rekao, molim se za one koje volim, ti osjećaš molitve svojih predaka? Osjećam vrlo. Čak kada sam se zamonašio, mitropolit Joanikije se posle monašenja ispovedio. Meni, otcu Jefremu i svima kaže, ja sam odredio monaško ime pre nedelju dana otcu Simeonu Jevstatije. Međutim, jutros kad sam krenuo iz manastira Cetinskog, nešto meni kaže, nećeš Jevstatije nego Simeon Mirotočevi. On ovde sedi i on to priča, a ja mu upadam u reč i kažem, ja znam zašto, presveti vladiko. Čuješ, kako znaš zašto? Zato što je moj đed za svaku stvar, kada bi počinjao, govorio, pomozi Gospode Bože i sveti Simeone Mirotočevi. Mitropolit Joanikije kaže, zašto je pominjao svetog Simeona?
Ja kažem, zato što je rođen pored crkve Svetog Simeona Mirotoču. A gde je to? Ja kažem, u Zagarače. Pa je li moguće da postoji takva crkva u Zagarače? Takva crkva postoji u Zagarače. E kaže, onda su molitve vašega djeda vama dale ime, a ne ja. A to je djed Ilija. Djed Ilija. Djed Ilija, da. Djed Ilija kada je ostao bez sva tri sina, još je održao radost života. Da li je to moguće? Eto, ja sam to kasnije reprodukovao i shvatio da to samo može Gospod Bog da udeli nama grešnicima i nikakvim ovakvi kakvi smo. A što se tiče predaka, istina, zbog toga što sam bio zakinut za sve te muške glave, ja sam imao jednog brata od moga djeda Ilije, Tiodor, on je jadničak, bio državni neprijatelj i on je voleo da čita novine, a živeo je tamo u Ljumbardi, dole od Dečana 5-7 kilometra, i onda sam ja skupljao novine u peći kao učenik, za nedelju dana donesem mu i čitam, jer njemu nije vlast htela da da naočar da bi mogao, tako, na sitne stvari su se svetili. I u svakom slučaju, on je meni kao dug za moje čitanje novina meni pričao o precima. I tako sam zavoleo pretke i nećeš mi sada verovati. Uvek sam se čudio šta ću ja u Stanjeviće. Zašto ja u Stanjeviće? Kad je meni Zagarače tu mesto gde trebam, ja sam tamo napravio grobnicu veliku i sve. Međutim, pre 6 meseci, Marina, ja dobijam dokument, a mi imamo potpuno evidentno napisano poreklo da smo od Pavla Orlovića, naše pleme. A inače, deda se rodio kao Đurničković. Kao Đurničković, ali da. To je to. Đurničkovići su i kao mnoga plemena još u Crnoj Gori od porekla od Pavla Orlovića. I pre 6 meseci ja dobijam jedan dokument da je Pavle Orlović unuk Nikole Stanjevića. Znači, vojvode Nikole Stanjevića koji je podigao ovaj manastir. Znači, moji preci su se izmolili da ja dođem u ovaj manastir. Eto, ja sam u to sada definitivno ubeđen i zato i osjećam ovo kao moju kuću. Iako sam se selio sa mojom suprugom 13 puta, ovu kuću doživljavam kao moju kuću. Sada razmišljam, kad budu gledali ovu emisiju Nikola, Marina, Katarina i Vidak, Lila je već tu sa nama, kako će se osjećati? Dobro će se osjećati jer smo mi sada u februaru mesecu bili domaćini slave Svetoga Simeona Mirotočivog u Zagarače i došlo je, nećeš mi verovati, 24 Dragovića iz Slovenije, iz Kragujevca, iz Beograda, iz Šumadije. Ja nisam mogao da verujem omladinu da možemo tako pokrenuti. Eto, oni i oni imaju osjećaj da je to njihovo mesto gde trebaju da tim korenima se vraćaju. Iako u Zagaraču nema, osim samo jedna porodica Dragović. Čućemo ponovo tvoju sestru Lilu, jer ima nešto još zanimljivo da nam kaže. Moj brat koji se zvao Slobodan, sad je otac Simeon. Snaha draga moja Mira je sada sestra Ana. Nije baš jednostavno svoga brata zvati drugim imenom, jedan, a ne onim na koji sam navikla ovolike godine, a imam sad 90 godina. Odjedan put da ga zovem, ne mogu da ga zovem oče jer sam u starija sestra, ne mogu da ga zovem Simeune i ne mogu, to mi se čini dugačko. I on se ljuti na mene i čak mi je spustio, slušali su kad smo razgovarali telefonom, Boga mi me to prilično rasplakalo. I ne mogu da mu dovoljno objasnim da mi spontano izgovaram njegovo ime staro, a on kaže on više ne postoji. Čak je jedan put rekao on je umro.
To je meni strašno da čujem, a eto što da kažem, ja sam grešna, šta mogu. Šta kažeš ti na ovaj njen komentar i to što je jako teško da te zove oče Simeone, a i meni moram da priznam, navikla sam i čak mi u telefonu piše Slova Dragović, to je drug moga oca, to je kum na venčanju mojih roditelja, ali ja sad moram da naviknem da taj Slobo, kako kaže Lila, čak mi je jednom rekao da je umro. Pa morate da se naviknete, bez obzira na sve, jeste dugo me zvali Slobo, a otac Jefrem se ljuti, kaže, ako ih ti ne opominješ, one će te zvati doživotno Slobo. I ja sam sada krenuo na opominjanje, pa kada jedno 4-5 puta opomene, onda kaže Slobo je umro. I dobro, to je malo grubo, ali eto, morate malo da se naviknete, svi. Na čelu sa mojom sestrom i u koloni sa tobom. Avanturista, kako ona kaže, zaista si, ti si neko ko stvarno stalno iznenađuje svojim, kako i ona kaže, i cela tvoja porodica, svojim potezima, svojim odlukama, svojim razmišljanjima. Ti si naveo tvoje drugove iz razreda, ja mislim da li četvoricu, petoricu, da se pod stare dane venčaju crkveno. Ti si toliko toga novog i neuobičajenog i izgovarao i pričao odavno da ćeš da se zamonašiš. Recimo, prvo moj otac je pravio komentare, ma nemoj da pričaš gluposti i tako dalje. I sve si to ostvario. Mislim, sve što ti kažeš, ljudi misle, šali se. Međutim, iako kroz taj tvoj osmeh deluje šaljivo, to postane istina. Vrlo si tvrdoglav, uporan i voliš da nametneš svoje razmišljanja koja su u svakom slučaju, moram da priznam, izuzetno korisna, posebno iz ove duhovne dimenzije u kojoj se trenutno nalaziš. Bio je jedan monah, vanserijski monah, koji je obnavljao manastir Stanjeviće, to je otac Dimitrije, jedna divna ostroški monah od one stare garde ostroških monaka, siroč. A ja sam posebno osetljiv na siroča, kada je neko siroča, pa iako je u starijim godinama kad je siroča za mene odmah privlačan, on je bio i prozorljiv. On je živeo, ja sam njega upoznao 98. živeo do 2004. i intenzivno smo sarađivali i na projektovanju, i na izvođenju. Ja sam ovde prosto od prvog trenutka prišao sa ljubavlju i željom da se ovaj manastir obnovi. A on onako tihe, mirne, fine prirode kaže: i vi, gospodine Dragoviću, i vaša supruga ćete biti monasi. Ni na kraj pameti mi nije bilo. A ja ću sada vama odmah da dam monaško ime. Vi ste otac Sofronije, a ona je sestra Irina. I to sazna mati Angelina i odmah mitropolitu Amfilohiju saopšti. Mitropolit nikada više nije moju suprugu zvao osim sestra Irina. Mene nije nekako, ne znam, ali nju je uvijek zvao sestra Irina. I tu potvrdu te prozorljivosti oca Dimitrija, mitropolit Amfilohije Radović, 10 dana pre odlaska u bolnicu, na slavi u manastiru Stanjevići, na našoj slavi, na slavi male gospodine, on je se izmorio obilazeći tamo Risa, ne znam, Lasu Grbaljsku i ostalo, on dolazi u 7 sati uveče i to je poslednji put kad je on pevao, ječa, žnjela, bila. Jako je bilo veselo, radosno i on kaže pred mati Angelinom i pred ocem Jefremom koji su bili iza njega, kaže: blago meni ti da ostaneš u manastir Stanjeviće, a sestra Irina da ide u Duljevo. Nije prošlo ni 5 meseci, mi smo doneli odluku da idemo u manastir. Eto,
da znaš samo da dve ličnosti za mene izuzetno značajne, otac Dimitrije i otac Amfilohije, su predviđali tako nešto, ostvarilo se. Ja sam otišao u zagrljaj moga sina, oca Jefrema, a ona u zagrljaj svoje majke, mati Angeline. Tam štite, oni pozovali, vite štite, majčice, oni pozovali, vite štite, majčice, To je bio 31. decembar, je li tako? Tvoje monašenje. Moje monašenje, ja sam godinu dana pre moje supruge za monaše. Ja sam 31. decembra, a ona je 1. januara. Moram da priznam, kada sam dobila fotografije, mislim čak da smo ih puštali u emisiji sa tvojom sestrom Lilom Dragović, da sam stvarno bila zatečena, jer sve do tog trenutka mislila sam da je to šala. Da je to šala, da. Ali kada sam videla sam taj čin, ali to deluje veličanstveno, zaista, i ta vaša odluka. I ovo je prvi put da ja razgovaram sa monahom koji se zamonaši u ovim godinama. I čija supruga je otišla u manastir, i kad sam rekla nekim svojim kolegama, svi su onako zatečeni, i sve ih zanima, i sve ljude kojima sam o tome pričala, kako se to dogodilo i zašto. Ali mi sutra, zbog raznih okolnosti, jer ovo nije studio u kojem ja radim i tako dalje, nije mesto u kojem radim, mi ćemo posetiti manastir Duljevo, Mati Angelinu, sestrinstvo i sestru Anu. I mi ćemo snimiti, ja mislim i sa Mati Angelinom, kratak razgovor, i sa tvojom, kako ti kažeš, bivšom suprugom, ali to tako čudno zvuči, sa sestrom Anom. I ti nećeš sad, mislim, to ćeš te gledati u emisiji. Ali šta misliš, ili znaš kako će ona govoriti o tome i o toj vašoj odluci? Ali misliš da sve znaš o njoj, pa i o njenim osjećanjima? Ne bih mogao sada potpuno da budem siguran u to moje znanje, jer ova radost života koju ja ovde posle 98. godine, znači ukupno i sa monašenjem i gubitkom noge i ovom novom energijom, ne mogu je sigurno izjednačiti sa tom energijom koju ona ima u jednom ženskom manastiru. Kažu da su strožiji manastiri ženski. Uopšte, kanoni i režim u ženskim manastirima je malo strožiji, i tu ima potpuno logike, neke logike. Ja ne bih volao u to da ulazim. Pa eto, sutra ćemo da vidimo kako će da se ona leprša. To je vrlo zanimljivo, jer ja je nisam videla kao monahinju. Naš poslednji susret je bio kada je bila Mira, tvoja supruga, i zaista me zanima
kako sve to izgleda i kako se ona bori sa tim osjećanjima, s obzirom da su deca još posebno vezana za majku. Ti si često bio odsutan, ali ona je bila uvek tu, sve prisutna, a sada opet samo u molitvama i povremenim. Ja mislim da majka ima neprekinutu pupčanu vrpcu do kraja života. To je moje mišljenje, ali malo primitivno i smešno nekoga muškog člana zajednice. I sigurno da njoj tu na tu temu, ako je budeš postavila pitanje, verovatno će biti malo sumnjivih odgovora. E sada, ta odluka njena kako će da priđe Hristu, to bi trebalo možda da je postaviš kao pitanje, a ja dobro znam odgovor, moj odgovor, kako je to postupno išlo, jer sam ja ipak dugo godina bio ostatak komunizma. Ja sam dobio taj pelcer u mladosti. U Jagodini, kada smo mi bili živeli u Jagodini, ja sam bio član dečijeg hora crkvenog. I sestra. Biljana i ja smo bili. Da. Biljana je bila mala, nije mogla da bude u tom koru. Pa smo mi učili veronauku sve do 48. godine. Znači, mi smo neke osnovne elemente već tada dobili. Onda je nastupio period našeg školovanja, pa onda ceo taj život kako se odvijao, sve do trenutka kada sam ja u Parizu 66. godine, znači kada sam imao 30 godina, dobio u posetu jednog kolegu, arhitektu, koji me molio da mu pokažem jedan karakterističan zamak francuski. I mi odemo u Šartr, koji nije daleko od 70 km od Pariza. I tamo u nedelji, bili smo negde oko 10 sati ujutro, odjednom, to je jedna ogromna katedrala, jedna od stvarno najlepših, briljantnih gotskih katedrala francuski. Ceo je hram bio popunjen invalidima sa kolicima, eto ovako kao što sam ja sada bez noge, neko bez ruke, neko bez noge. Oni su imali molitvu za njihov, za dušu tih invalida. Eto, to sam ja ispovedao i mitropolitu Amfilohiju, ispovedao i mom ocu Jefremu. Obojica su zaključili, mi smo, kad smo izašli iz katedrale, ovaj drugi ja, mene sramota i kažem, joj, Milane, ne smijem da ti kažem. Ja sam u jednom trenutku lebdeo. On kaže, i ja. Kaže mitropolit, to je pravi pravcati signal energije tih invalida i signal Gospoda Boga. Posetio vas je da on postoji. To je istina da sam ja prvi put tada osetio jednu silu, snagu koja mi se fizički pokazuje. E onda je bio povratak iz Francuske i najčešće bi mogu da kažem da to samo bio zov. Jako sam imao najbolje moguće uslove posle 6 godina, ja sam krenuo od najzadnje vrste crtača, a stigao do šefa biroa kao arhitekta. I kada sam odlazio, meni je gazda, da ne odem, dao ključeve od stana, četvorosobnog stana. Ja sam i to odbacio, vratio sam se u svoju zemlju. I moram da ti kažem da su mi deca posle zamerala. Marina je otišla na jednu ekskurziju u Pariz i kad se vraćala, uveče se negde vraćala oko pola noći, kaže, roditelji, ja neću sada da spavam dok mi ne objasnite zašto ste me lišili života u Parizu. Ja kažem, za mene je hemija odlučujuća nauka. I meni tamo hemija nije bila, meni je hemija ovde.
Da, ali, kaže, nas si liši od toga. Sve što budeš želela, ja ću ti pomoći. I ona kaže, da držiš reč, da. I stvarno, za 2-3 godine napravila jednu kolekciju naivnih umetnika iz Kovačice i iz Uzdina. Ali ona je arhitekta također, ona da. Ona je arhitekta, ali ima dosta afiniteta, ona je Akademiju za primenjenu umetnost. Otišao sa tom izložbom u Otavu, u Kanadu, kod galeriste. Tamo je bila 6 meseci i vratila se i rekla, nikada više ja tamo nemam potrebe da budem na zapadu. Ja sam, eto, taj dug prema deci odužio, a sebe zadovoljio i smatrao sam da tu treba da se vratim i da tu treba da budem koristan za društvo i ne kajem se nikada. Po cenu da nam rudnici jadarita i litijuma preoru celu Srbiju, opet sam za tu Srbiju. Pa ja sam prva rekla ja idem u manastir. On je bio zaprepašćen. Kaže, kakav manastir? Ja kažem, u Duljevo kod Mati Angeline. On kaže, a ja šta ću? Pa kažem, ti si slobodan, radi šta god hoćeš. Ako hoćeš, idi u manastir, ako hoćeš, ostani ovde, radi šta hoćeš, ja glavno idem. I stvarno je tako i bilo. On je odmah telefonirao i Mati Angelini i ocu Jefremu. Oni su se obradovali, onda smo mi imali nekih poslova još u kući, jedno mesec i po dana, da završimo i onda smo došli konačno. Sad je 3 godine, već aprila meseca je bilo. Teško je. Prvo što je mati rekla, slike nikakve. Ja sam se toga striktno pridržavala. On je prelistavao gomile naših slika i zajedničkih i prijatelja i rođaka i sve. Nijednu jedinu sliku nisam uzela. A on, ja mislim da ima sve. U stvari, bacao je mnogo je bacao. Nešto je dao deci, nešto je dao nekim rođacima što su sa njegovom ili ocem ili majkom ili roditeljima bile fotografije. Tako da to nije zadržao. A ove lične fotografije, deca, on, ja, i to on je dao deci. Moja deca su jako teško primila našu odluku za monaštvo. Naročito sin, ćerka se, da kažem, ipak privikla na to. Tako da oni danas danje misli da ću se ja vratiti, da ćemo se vratiti kući zajedno i da produžimo sa njima. Deca naša, sin naročito. Misli, sve što ja radim, ja nekako radim po njegovom nekom naređenju. Međutim, to nije tako. Puno puta se moja ideja pa prenesem njemu i on se složi sa tim. Ali oko manastira ja sam stvarno prva rekla da idem u manastir. Neki put mi i nedostaje, ne stalno, ali imam jednu malu sličicu koju ne znam uopšte ko mi je dao. Možda neko od dece da je ostavio. Svi smo zajedno. I stojim i na natkasni. Tako da to mi je kao neko sećanje na to kad sam bila, i dalje sam baka, i dalje sam i majka i baka i sve, ali daleko od njih. Radujem se svakom dolaženju njihovom. Sada evo dolazi unuka sutra ili preko sutra. Ona kaže, bako, ja sam mislila da ne svratim, videli smo se sada i to. A ja kažem, pa dobro, ako ne možeš, ne možeš da dođeš. I danas mi ona javi, pa ako ipak ću doći. Ja tebi umanost. Kad sam sad bila na ovoj kontroli zdravstvenoj, na pregledu, pa kad sam pošla, ona kaže, bako, mnogo te volim. Kaže, strašno je milo što smo bili toliko zajedno. Ja sam kod njih bila, kod njih sam spavala. Sa ocem Simeonom, pa volim da se čujem. Kako da kažem, ostalo mi je još nekako briga o njegovom zdravlju. Ja znam kako je on potpuno drugi temperament nego ja. I brinem o njemu. I milo mi je kad mi se javi, da vidim da je dobro i tako, zadovoljan je.
ja sam onda zadovoljna. Ali ne, kako da kažem, ne osjećam više da mi je on suprug. Da, nego prosto jedan monah sa kojim ja sam imala vezu neku. Kad mu se desilo ovo sa nogom, da je izgubio nogu, svi su više pre znali nego ja. Ja sam posljednju, skrili su od mene. Čak sam čula i da su sestre znale. Pa teško mi je bilo, teško mi je bilo. Mislila sam, obzirom na njegovu narav, da će on patiti više. Međutim, sad shvatam da je on bolje to primio nego ja. Ja još se nisam sa tim pomirila. On uvek kaže, to sam dobio jedan krst više. On misli da je mu tako suđeno. I pomirio se jednostavno sa tim. To je kao nešto normalno. On se dosta dobro, mislim, odlično se snalazi. Čini mi se, ja ne bi se digla iz kleveta. Ali on sve što god može radi, čak i ono što... Ja mislim da ne bi ni trebalo, da je za teško za njega. Nešto ne bi trebalo ovako, kao, nego samo zato da je to teško za njega. On kaže, ne, ja mogu sve. Tako da me uvek razuveri da ja ne brinem o njemu. E sad, otac Simeon je imao nekog nekako nevjerovatnog interesovanja i nekog lijepog nastrojenja i ogromne ljubavi za monaški život. I on je stalno pričao o monaškom životu, o tome kako bi lijepo bilo da oni krunišu svoj život tako taj koji su dugo proveli zajedno u svijetu. Međutim, sestra Irina, ona ne reaguje. Znate, ništa, ona je onako dosta hladna, samo to nekako sluša, a on stalno priča. Kako bi to bilo lijepo, on voli Stanjeviće, stalno je pomagao u Stanjevićima, godinama je tražio prilog, volio oca Dimitrija, prvog igumana, posle oca Jefrema, znate, stalno je pričao o tom monaškom životu, pa jao, sestra Irina, kako bi to bilo lijepo da se mi zamonašimo, ono ništa. I ja sad počinjem sa svoje strane. Prvi put u životu ja nikad nisam ubjeđivala neku sestru da ide monaškim putem, a pokušavam sestru Irinu da obradim na nekakav onako lijep i tanani način. Ja kažem, pa sestra Irina, pa kako bi to lijepo bilo? Ona kaže, a ne, ja sam baka, ja sam majka. Ja prosto, ne znam, ja vas sve volim. Sve vas volim, ja volim tako da dođem, ali ne osjećam. Ja prosto ne osjećam tako da bih ja mogla da živim taj monaški život. Za razliku od njega, koji stalno priča, pa vidi, pa molitva, pa oni su bili redovni, stalno na naše liturgije dolazili su redovno. Na sve, uopšte su učestvovali u svom našem monaškom životu, pogotovo kad je gradnja bila u pitanju, ali je onako nekako, da kažem, interesantno bilo kako je to on njoj objašnjavao. Slušaj, kaže sestra Irina, evo vidi, nas dvoje živimo u svijetu. Evo, sad se desi da se upokojimo. Ajde, nas dvoje se upokojimo, gdje će da nas sahrane? Evo, djeca će da nas sahrane na grob, gdje tamo gdje smo odredili, imamo neku grobnu parcelu. Evo, pa ja mislim, onako duhovit, kakav je čovjek, sav onako duhovit, kaže, ja mislim da će nam doći na sahranu. Pa možda i na 40 dana. Ali na godišnicu, pa nisam sigurna. Kažem, joj, Slobodan, pa nemoj tako, pa kako možeš tako da pričaš? Pa to su naša deca, pa naravno da će doći. A on kaže, pa nisam siguran. A vidi, ako bi se mi sahranila, dobili smo blagoslov. Evo, dobili smo blagoslov da se sahranimo u Stanjeviću. A kaže, joj, kakvi Stanjević? Pa ja neću tamo u Stanjeviću. Ma kakvi? Da ja idem u Stanjeviću. Ne dolazi u obzir, neće ona u Stanjeviću. Kaže, pa vidi, sestra Irina, tamo su monasi, tamo se stalno mole, pa sve te liturgije se služe. Oni će se moliti za naše duše. Oni nas nikad neće zaboraviti. Ništa, to nije utjecalo na nju. Apsolutno ništa. Sjećam se zadnje slave njihove. Oni slave malu Gospojinu. Pozovemo mitropolita, slavili smo uvijek jedne godine ili u Duljevu i druge godine u Stanjevićima. Takav je neki dogovor bio. Te godine je palo da slavimo u Stanjević. Pođemo naravno mi svi tamo i zovemo mitropolita da dođe. I kaže mitropolit, pa šta kažeš? Jao, Slava, pa sad, pa znaš koliko sam danas prošla, ali ipak on dođe. Kaže, doći će doći. Dolazi on kasno uveče. Mi ga čekamo svi u Stanjevićima.
I sjedao, naravno, za trpezu, tu se pjeva ječam, žnjela, oca Simeon, bivši brat Slobodan, pjeva sa njim onako iz glasa, znate. A on kaže u jednom momentu kad je sve to utihnulo, kaže, e moj Slobo, e kako bi bilo lijepo, vidi, hajde blagoslov Boži ti u Stanjeviće, a sestra Irina u Duljevo. I sad oduševljen otac Simeon, brat Slobo, jel? Oduševljen, a sestra Irina neđe daleko, sva sreća da ništa nije čula. Međutim, kako to biva? Upokoji se otac, mitropolit naš, dođe otac Simeon na sahranu, bude 40 dana mitropolitu, dođe otac Simeon opet na četrdesnicu, malo posle toga zove me otac Simeon iz Beograda i kaže, matuška, gdje ste? Ja kažem, evo me, oče Simeone, tu sam. Imate li negdje stolicu negdje blizu vas? Ja kažem, zašto, oče Simeone? Molim vas, sjedite na neku stolicu od ove vijesti koju ću da vam saopštim da ne padnete. Ma ne bojte se, rekao oče Simeone, neću, ja sigurno. Samo vi saopštite, nema padanja od bilo čega više. Kaže on, slušajte me, matuška, sestra Irina odlučila da ide u manastir. Opet vidite da se ispunio po ko zna koji put onaj blagoslov mitropolita Amfilohija. Sve ono što je blagoslovio i u ovom manastiru, bilo kom drugom i za bilo kog čovjeka, sve je to Bog dao da se i ostvarilo. Evo, gledaoci su sada upoznali i sestru Anu, Mati Angelinu. Šta sad, pošto ti ne znaš šta su one pričale, ali gledat ćeš emisiju i bit će zanimljivo kako ćeš da reaguješ. Ti ćeš prvi put čuti i videti kako one razmišljaju ovako pred kamerama. Nije to isto kad se priča privatno, kad ti i sestru Anu čuješ telefonom. Ja sam juče čula kako ste razgovarali, koliko i vi imate kontakt, koliko se viđate. Kakav je sad to osjećaj kada ti je supruga bivša u manastiru, ti u drugom manastiru i vi komunicirate? Na koji način? Pa, kako da ti kažem, Marina, ja smatram da se svaki čovjek rodio sam i da će sam i da ode na onaj svet. I da to u ovim godinama je jako potrebna molitva. Molitva je potrebna za spas duše. Ja sam ubeđen da smo zajedno, da bi to mnogo slabija molitva bila. Mnogo bi se teže bi očistili duše. Ono ima jedan život tamo, to ćeš i videti. Oni su jako sa molitvom, mnogo, mnogo više nego mi. Ja sam ovde sa puno poslušanja koje se odnose na moju struku i čak mislim da sam zakinut za tu molitvu koju ona mnogo više ima. Evo sad ću da ti dam primjer. Najmanje 70 knjiga ona pročitala. I to knjiga koja ne bira ona, nego je daje Mati Angelina. Znači, Mati Angelina neće dati neki petparački roman, nego će joj dati svakako poučne knjige staraca i ostali. A šta misliš koliko sam ja knjiga pročitao kad je ona 70, preko 70? Mislim, 3. Ko je tu u prednosti? Pa ona je u prednosti. Ona je u prednosti. I ona više svoju dušu priprema od mene. Ja sam samo malo sad me dotrčao do nje sada kad sam izgubio nogu. Tu je meni Gospod Bog dosta pomogao. Tu sam ja sada malo pritrčao njoj. A o tome, ako te interesuje, isto ću da ti ispričam. Izvali. Mogu, jel da? Može.
kao što znamo, ljudi iz sveta teško prihvataju kada mi monasi kažemo bolest je milost Božja. Najčešće ljudi kažu, ma kak je Bog me kaznio. A svaka bolest je milost Božja. Kad sam ja neposredno izgubio nogu, ja sam svima javljao sa radošću milost Božja. Međutim, možda je Bog dopustio da ja odem u bolnicu Rudo. Rudo je jedna bolnica gde su invalidi koji su i bez nogi, i bez ruke. I ti, tamo ta bolnica je mnogo dugo na jednom mestu. Mislim da bi bilo jako dobro da se takvi objekti premeštaju zbog energije, negativne, ogromne energije koja postoji u tom. Ja sam svakako zbog te energije napustio, mene napustila radost života i ja sam potonuo. Moram da ti kažem da je otac Jefrem dotrčao velikom brzinom i pet puta mene obilazio u bolnici i puno mi pomogao da se povratim iz tog potonuća. Gde je taj problem? Problem je u zatvorenoj duši. Svaka depresija i anksioznost je zatvaranje duše čovekove. Ja nisam ni bio svestan toga da je meni duša se zatvorila iz vremena kada sam majku još izgubio, pa iz vremena da ti još jedan detalj ispričam, kada sam oca izgubio, bio sam u prvom razredu osnovne škole, a ti znaš kako su deca nemilosrdna. Ja sam među zadnjima izašao iz škole, jer sam uvijek išao, nisam mogao, imao sam tolike traume da nisam mogao da idem sam, nego je džed uvijek išao sa mnom, pa on sedi u zadnjoj klupi. I deca su videla na banderi plakata da je moj otac ubijen. Ja nisam mogao da verujem kad sam pročitao ime i prezime oca i strica, onda sam 25 plakata cepao do kuće dok sam stigao, misleći da ću ja tako da spasim svog oca. Znači, sve te traume dečije su zatvorile moju dušu. Moja duša je, pogotovo kada sam nogu izgubio i neke jako loše prognoze lekarske da ću da izgubim i drugu nogu. Slava Bogu, pogrešili su. I sada meni je dosta dobro ovo druga noga. Ali tada to nisam znao. I onda sam počeo da lečim dušu. I eto, ja volim to da kažem ljudima i da ispričam to svoje iskustvo, zato što pametni se ljudi uče na tuđem iskustvu, a glupi kao što sam ja se uče samo na svome. Duša se zatvara u tim traumatičnim trenucima i mlad čovek, dete, često ne ume da protumači šta je se to desilo. Meni je bilo jednostavno da sada protumačim kada sam se igrao u pesku i prognozirao smrt moje majke, danas to ja vidim kao jednu dečju igru, i objašnjenje oca Jefrema da je Sveti Duh meni tačno proveo. Ja sam to ustanovljavao kroz tužne oči moje majke. Znači, to je potpuno jedna logična stvar, ali sada sa 80 godina ti tačno ustanovljavaš šta je to. I oslobađaš se osjećaja krivice. I ne samo što se oslobađaš osjećaja krivice, nego otvaraš dušu. Otvaraš taj receptor duše koja se zatvorila. Pa eto, bilo bi mnogo bolje da sam je otvorio u 50. ili 40. a ne tek u 80. godini ili 85. godini. To je ono što se
kaže, slep kod očiju. Kada se dešifruje svi ti traumatični trenuci, to je duše. Onda je, i kada tačno kvalifikuješ šta je to, kao što je to jedan revolt trčeći za plakatama, to je jedan dečji manir, ništa drugo. A na mene je ostavio snažan utisak i na moju dušu, snažan utisak, kao što je posle smrt moga strica i moga djeda takođe ostavila utisak. I ja sam polako sećanjem se vraćao na sve te trenutka. To su te takozvane crne tačke. Kako sam ih kvalifikovao na pravilan način, tako se duša postepeno otvarila. E onda je bilo potrebno da tu nultu tačku u sećanju svome ja vratim. Ja sam ti to već rekao, da sam grudi svoje majke imao kod nultu tačku i pronalazio sve radosne trenutke u mom životu do kraja. Tada je duša primala te radosne trenutke i to je ono što nam je Bog dao, radost života. Ja sam to tada obnovio. Znači, meni dopustio je Gospod Bog da meni mnogo ode i da doobnovim svoju dušu i da duh svoj povrati mnogo bolje nego kada sam imao oba dve noge. Otac Jefrem je posebno poglavlje moga života. Već sam pomenuo da nam početak nije bio briljantan ni malo, ali je kroz vreme ja sam video da je otac Jefrem ima posebne darove, posebne talante. On ima jednu ogromnu moć pamćenja i snagu pamćenja potpuno neuobičajenu. On evanđelje zna apsolutno na pamet, ali nije suština znati ga na pamet, jer se to zove Biblija, a ne zove se uopšte za žabe knjiga nad knjigama. Jer ti jedno začalo koje pročitaš danas, pre podne, pa ga čitaš posle podne, uopšte ga ne doživljavaš jednako. Znači, evanđelje se može da tumači na bezbroj načina. On je toliko duboko poznavaoc evanđelja da je sada iskombinovao sa psihologijom, sa naukom psihologijom, izučio psihologiju na jedan način jer ga je Bog zakovao za keliju. On je jedan rođeni graditelj. Gradio je Bešku, Vranjinu, Bešku i Stanjević. Ja njega ne poznajem osim sa cementnom mantijom. On je svojom snagom i energijom izneo izgradnju ovoga manastira. Ja sam to sve pratio jer sam ja projektovao, ja sam bio nadzor. Oni su se stalno... Ali, kako da ti kažem, taj entuzijazam njihov je bio ogroman. Moje projekte su oni poštovali, radili, ali kako to da ti objasnim, Marina? Mitropolit Joanikije još nije bio mitropolit, nego je bio episkop kada je mene kritikovao zašto ja dajem projekte besplatno. On je uvek mene savjetovao naplati skupo, a povrati na oltar. I činjenica da je tu mitropolit u pravu, jer sam ja nalazio na puno mesta moje projekte da se uvija burek, jer dobar papir fino za uvijanje bureka. Znači, kada ti nekome daš nešto bez para, iako je veliki projekat, iako sam ja utrošio 3 meseca na tom projektu, oni misle da su to 3 dana.
Čim ne me je dao bez para, to ništa ne radi. Međutim, van toga, Iguman Jefrem je jedan iskonski graditelj i pre 12 godina Gospod Bog kaže, nećeš više biti graditelj, oduzimam ti svu tu snagu graditeljstva. Kroz slabosti zdravlja, nogu, gihta, ovoga, onoga, zabio ga je u keliju. Šta će da radi monah u keliji kad je zatvoren u keliju? Monah u keliji može da se moli Bogu ili da se obrazuje. On je uzao, ja smatram da je on doktor, dvostruki doktor psihologije. On je povezao, on je postao najbolji poznavalac duše čovekove. Vladeta Jerotić je bio takođe jedan od tih, ali nikad nije umeo da povezuje tako dobro evanđelje kao to što radi. Ja sam imala prilike danas da se uverim u to. Kao to što radi otac Jefrem. I to je sada jedan njegov talenat. A još jedan, on u svoje saradnike ima neograničeno poverenje. Znate, u mnogim manastirima se zna poredak, poslušanje, taknuto, maknuto. Ne. On kaže, ja imam puno poverenja u svakog od vas i dok sam ja ovde iguman, samo sa poverenjem ćemo da radimo. A vas je četvorica, jel? Nas je pet u kojoj pet. Sada tu. Znači četiri iguman. Monaka. Ali nekako Bog je to namestio da su tu sve ljudi baš van serijskog obrazovanja. Doktor nauka, doktor Pavle Kontić, je van serijski poznavac religije, odnosno svega onoga što je vezano za religiju i za hrišćanstvo, za pravoslavlje posebno. On ima možda i 20-30 knjiga napisanih. Drugi je otac Jefrem, koji je završio fakultet i to briljantno je završio fakultet. Njegov diplomski rad, profesor je rekao da samo treba da ne znam nešto dopuni sa nečim, da može da bude magisterski rad i da odmah dolazi na doktorat. Međutim, otac Jefrem nije tome dao dovoljno značaj. Ako sam ja na njega stalno vršio pritisak, dok nisam bio nova monah, sad kao monah malo teže mogu da vršim pritisak, a na kraju i i malo je već je u 50. godini života. Pa je to možda i malo teže da se sada radi doktorat. Ali je on jedan od najstarijih monaha, ako nije i najstariji. Jer je od 19 godina prišao crkvi, sad ima 50 godina, 30 godina, jedan od najstarijih monaha. Eto, to su neke sada slika moga oca Jefrema, ili dok mi nije bio otac, mog sina Jefrema. I iskreno da kažem, eto, ja ga osjećam baš u pravom smislu biološki kao sina. On je jedan od tih ljudi koji mi je pomogao da se primaknem Gospodu Bogu, da doživim tu transformaciju koju sam doživeo dolaskom u Crnu Goru, jer mi smo živjeli u Moskvi 3 godine i iz Moskve smo 96. godine, kada smo prodali jednu veliku imovinu u Hrvatskoj, sa tim sredstvima smo napravili nekoliko stanova u Pržnu i od te mogućnosti ja sam od trenutka kada smo došli u Crnu Goru sve što sam radio, radio sam besplatno za crnogorsko pravo, za mitropoliju crnogorsko-primorsku i uopšte za Srpsku pravoslavnu crkvu, jer sam posle toga radio u Beogradu i za Patrijaršiju i za Vavedenje i za Preševo i za Jasenovac i za
tako. Kad već pominješ Jasenovac, to je jedan, danas sam gledala kod tebe u Keliji, taj projekat posvećen jasenovačkim žrtvama, to je jedan prelepi hram koji si ti crtao u nekom posebnom periodu. Tako. Pa to je bio jedan trenutak, ja ne znam da li ti znaš šta je to trimirje, a evo ja ću i za slušalce koji znaju i ne znaju. Trimirje je jedan trenutak kada pred veliki post, uskršnji post, veliki post, kada je to 6-7 nedelja, prva tri dana se ne jede i ne pije. Razume se, samo za mlade organizme, za ljude koji su u snazi, koji nisu bolesni, koji nisu stari. Ja sam prisustvovao jednoj liturgiji u Beogradskoj Lazarici, kada je otac Dragoslav rekao, srpski narod je mnogo grešan, ja vas molim, kogod može da jede i da ne pije, tri dana da dođe da se pričesti. Ja, tada sam imao 80 godina, ja dođem kući i saopštim mojoj sestri Ani da ćemo to da sam ja to rešio, ona je na glas počela da plače. Ja kažem, to ne mogu, a sve smo u životu radili zajedno. Ja kažem, pa mi se nismo zajedno rodili, nećemo ni zajedno da idemo. Ja ću da se zatvorim u malu moju radnu sobu i ne mogu da imam telefon, ne mogu da imam radio, ne mogu da imam televiziju. Treba se molim Bogu. Međutim, nisam imao snage, samo da se molim Bogu. Pa šta ću da radim, čoveče Bože? Onda se setim da ću ja da sednem, da crtam crkve koje nisu uobičajene crkve, jer se ja ne slažem mnogo sa ovim kopiranjem crkava. Ima tamo jedna moja koleginica, Branka Bošnjak u Srbiji, ona štancuje, ima tipski projekat crkava i tako. Po Šumadiji crkava, koliko god hoćeš. I ja nikad se ne slažem sa tim kopiranjem. Ja smatram da treba da se ispoštuje maksimalno, recimo, manastir Dečane. I da se napravi asocijacija na manastir Dečane. Da kada ti vidiš tu novu crkvu, da kažeš, to liči na Dečane. I to je isto mudrost i umetnost. Ja sam, draga Marina, bio u Vašingtonu kod moje sestre od tetke 4 meseca i tamo pokušavao da nešto uradim. Imala sam, podigo tu zajednicu našu, pravoslavnu zajednicu, imao jednu ideju da se u Vašingtonu napravi asocijacija na hram našega Svetih Dečana. Taj sam blagoslov dobio, razume se, odmah od mitropolita Amfilohije, kad sam se vratio, i posle toga i od patrijarha Pavla. Međutim, bio je još na vlasti Artemije, nije mi dao blagoslov. I eto tako, to sada u Vašingtonu i dalje stoji, jer u Vašingtonu još nemamo hrama, pravog hrama, pravoslavnog hrama. Ali nismo završili za hram u Jasenovcu. A hram u Jasenovcu sam, crtajući te crkve, ja sam rešio 10 crkava da nacrtam, odnosno za tih 3 dana, ako budem uspeo, 10 crkava, i već posle 5. crkve sam počeo da maštam da bi mogu da nacrtam jedan hram na kraju, da kruna toga bude hram u Jasenovcu. I ja složim to posle 3 dana, jer nećeš mi verovati, ja nisam uopšte upotrebljavao razmernik ni lenjir. Sve sam slobodnom rukom crtao, ali je sve bilo u milimetarskoj razmeri 1 na 100. I nisam siguran ja bio u sve te svoje projekte. Složim ih i čekam mitropolita Amfilohija i sačekam ga na Trojeručici u Beogradu, gde sam tamo i radio projekat za Mati Zlatu. Na Avali. Da, na Avali. I on
Ja kažem, presveti vladiko, oprostite, nešto sam crtao tu u Trimirju, to, samo da pogledate. On je gledao, pažljivo gledao i kaže, gospodine Dragoviću, ovo vi niste crtali. Ruku vam je držao Sveti Duh. Svaka od ovih crkava će se uraditi. A ovu, kaže, crkvu za Jasenovac, molim vas, nemojte da kažete ocu Jovanu Ćulibrku da sam ja blagoslovio, jer neće da vam usvoji ako sam ja blagoslovio. I ja stvarno dam jednome mom kumu koji je išao da mu odnese neke pahuljice, bio je post, i on onako razdragan, pun pahuljica, pogleda ono, iste sekunde napiše, pretvoriti u hram novom učenika Jasenovački datum Jovan Ćulibrk. I jeste on prihvatio taj projekat, i jeste taj projekat razrađen posle toga, ti si vidio sad razrađenu kopiju, animaciju i tako, ali očigledno da nije uspeo da dobije lokaciju u Hrvatskoj, i on se sa tim oladio. Pa eto, kako da ti kažem, i ja sam se oladio. Ne zbog toga da svoje dete ne želim da uzraste i da postane punoletno, nego zbog toga što sada sam ovde jako zauzet, a onda sam posebno invalid postao i molim se Bogu da Gospod Bog o tome odluči, da li će to moći da se realizuje ili neće se moći da realizuje. Gledaoci sigurno ne znaju da si ti bio i u timu izgradnje kripte hrama Svetog Save, i svi znamo kako izgleda ta kripta danas. Prelepa je. Pa mi smo trebali da budemo tim koji radi na enterijeru kompletnog hrama Svetog Save, međutim, okolnosti su takve bile da, znate, velike pare, tamo su velike pare date, i čim su velike pare, ne znam kako da ti kažem, Marina, ja velike pare smatram da su uvek đavolja stvar. Nikada, evo, kada bi ti sada dao 1.000.000 evra, ja mislim da bi ti prestala da budeš Marina Radjević. Ja sam u to ubeđen 1000%. Ja nisam. ja sam u to ubeđen. Jer su velike pare, one nikada ne donose dobro. Tako se isto desilo i sa našim hramom Svetoga Save, tamo su došle velike pare, veliki uticaj, i raznorazni uticaj i odnosi. I ono što je meni tužno, da je taj tim, Mitropolita Amfilohija, nas je bilo 6, mi smo morali da napustimo prosto. Silom prilika smo morali da napustimo. I još sam malo tužan, stalno se molim za njih. Svi članovi su se upokojili, evo, jedino ja, nikakav bednik sam još živ. Ima jedna lepa knjiga, Kapela u Staroj Pazovi, manastir Stanjević i sakralna arhitektura koju je napisao Andrija Markuš, gde su svi tvoji, uglavnom, radovi, je li tako? Posebno, eto, pominjali smo, naravno, manastir Stanjević, ugradio si čitavog sebe u njega i mi danas možemo da uživamo u ovoj predivnoj svetinji, u koju i mi, kada dođemo, evo, na par dana, pa je osjećamo kao svoj dom, a kamoli vi koji ovde živite. Ta kapela u Staroj Pazovi je veoma neobična. To je kao valovi, je li tako? Talasi, morski. Pa ja sam tu dobio jedan zadatak. Radio sam u Urbanističkom zavodu Stara Pazova i Evropska unija je imala jedan vrlo ozbiljan problem, odnosno najviše Nemačka. Turci, stanovnici Nemačke, su putovali preko Jugoslavije za Tursku. Međutim, to su ljudi raznih obrazovanja, raznih uzrasta i stepena svesti. Često su se obavljale
teške saobraćajke, da inspektori ustanove da je Turčin stavio ciglu na gas, jer ga je bolela noga da drži nogu na gasu. I možete misliti šta se sve moglo da dešava. Uglavnom su se oni kretali noću i u prasko zorije su se tu negde nalazili između Novog Sada i Beograda. Tu je najveće saobraćajke bilo. I kada bi ti Turci izginuli, mi smo imali veliki problem, jer dok dođe turska rodbina iz Turske, dok se oni obaveste, dok dođu, tela su se raspadala. I onda je Evropska unija dala sredstva da se napravi kapela sa prosekturom i frižiderima. Ja sam imao tako, valjda, Gospod Bog odredio da ja dobijem taj zadatak. Ja nacrtam jednu izuzetno krivu strukturu i oni hoće sa malo para da se završi kriva struktura. Znaš da to nije moguće. Nekoliko preduzeća daju ponudu, pare ne pokrivaju. Ja kažem, dajte, ja ću to da izvedem. Kako? Dajte mi majstora iz lokalne firme da dođe ovde, samo da ga pitam. Remenate, ne znaš ni ti šta su remenate, to su te krivine. Krivine treba da se izvedu i ja sam to umeo da izvedem. Ja kažem, evo, ja ću izvesti sve remenate sa ovim majstorom Miletom. O, kaže Mile, svaki dan da dođeš jedan sat da mi nacrtaš remenate, ja ću to sve da uradim. I mi smo tako izveli tu kapelu. Vrlo neobično. Kapela je morala da bude bez religioznih obeležja. Jer je predsednik opštine, meni kaže, on je bio Slovak, kaže, molim vas, tu ima 7 konfesija, nemojte da forsirate hrišćanstvo kada ima, ne znam, i ovo, i ono, i sve ostalo. I narod, kao i svuda, kada treba se prekine s jednom tradicijom, oni su se sahranjivali iz kuća. Međutim, kad se napravila kapela, morali se sahranjivali iz kapele. I predsednik opštine je imao dosta problema da navikne narod da se sahranjivali. I ja sam već napustio Staru Pazovu i negde u Knez Mihajlo i mene zove neko, trči za mnom, gospodine inženjer, ja se okrenem, Šago, taj predsednik opštine, kaže, gospodin arhitekta, mnogo se rado sahranjuju u onaj vaš kapelo. Hoću da kažem, to je i danas je jako zanimljiva ta kapela, zato što nije izgubila svoju aktuelnost od 76. godine, znači ima dosta godina. I neke stvari koje sam ja tamo predvideo, recimo, ima neki krugovi tamo ispred ulaza, ja sam tu postavio neke tuje. Sad su te tuje uz one mlazeve koje idu kao duše prema nebu, te su sada tuje iznikle, pa deluju još ovako simboličnije kao mesto za sahranjivanje ljudi. Opet pominješ dušu. Htio si da dodaš nešto vezano za spas duše. Pa ja hoću da dodam nešto što je dosta značajno ili što sam ja sada otkrio pre godinu dana. Znači, meni je Bog oči otvorio od onog trenutka kad je dopustio da ja izgubim nogu. Gospod Bog, ako nama sve daje i ako On dozvoljava da se spermatozoid sastavi sa jajnom ćelijom, ako je to njegova dozvola, a to je njegova dozvola, onda On tada u tom istom trenutku nama daje dušu. A zašto nam daje dušu? Zato što hoće da tu dušu mi njemu prinesemo. Daje nam i slobodu. Kako ćemo mi sa tom dušom da postupamo u ovome kratkom životu?
Znaš, Marina, pitala me jedna novinarka pre neki mjesec dana, kako vi osjećate vaših 89 godina života? Sam je rekao, kao 5 sekundi. Naš je jako kratak život. I ako nas čeka večni život, onda tu dušu moramo da spašavamo za tih 5 sekundi. I ta sloboda kojom nam nada Gospod Bog dao, da je spašavamo između ovoga pola, rđavoga i ovoga dobroga, tu se nalazimo. I ona je tu negde. Osim toga što nam je dao dušu, znaš šta nam je još dao? Savest. Savest nam je dao kad krenemo na mitarstva. Nema zlikovca, nema najgorega kojemu savest ne progovara istinom. Nema laži. Kad mitarstva, ti znaš šta su mitarstva? Znači, u mitarstvima se ide sa čistom savešću. I šta nam je još dao? Pa dao nam je moć molitve. On je želeo odmah od prvog trenutka da komunicira sa nama. A kako možemo mi sa njim da komuniciramo na lak način? Isključivo molitvo. A kako molitvo možemo mi sa njim da komuniciramo ako nemamo neposredni kontakt? Kaže, daću vam moždane talase sa kojim ćete vi sa mnom da komunicirate. Pa ti sa mnom sada komuniciraš moždanim talasima. I to vrlo intenzivno sada. Osećamo i ti i ja. Komuniciramo. Osećamo to, tako? I ti moždani talasi, oni su u nauci zovu telepatija. Ja ne podcenjujem nauku, ali nauka kaže da smo mi od majmuna postali. Ja to ne mogu da prihvatim. I onda kažem, neću da to nazovem naukom, nego ću da kažem, neću to telepatijno nazovem, nego ću kažem, brzim moždanim talasima. Molitva je jaka komunikacija sa Gospodom Bogom. On je nama i tu moć dao. Međutim, molitva nije samo komunikacija sa Gospodom Bogom kada ti želiš da pomogneš svome bližnjem ili nekom baš najbližem ili svom detetu ili svom ocu i moliš se za zdravlje njegovo ili se moliš za neprijatelja svoga, što mi jako retko radimo, ali evo ja hoću da kažem da je jako korisno da se molimo za neprijatelja. Evo sad ću samo tu da scenu osvetli. Zašto je to dragoceno? Nije to samo zato što Novi Zavod kaže ako ti neko udari jedan šamar, okreni mu obraz za drugi šamar. Ne. Nego ako tvoj neprijatelj ide prema tebi sa mržnjom i ako on stvarno tebi zlo nanosi, ti se moliš Gospodu Bogu najobičnijim Hristovom molitvom, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj mene grešnoga i pomiluj Marka Markovića, daj mu snage da on ne bude prema meni takav. Šta se tu dešava? Dešava se da Gospod Bog kao posrednik i ti sa tvojim, on primja tu tvoje moždane talase. Ali istovremeno i sam Marka rekao, je li? I Marko prima te moždane talase. Kakve od tebe koju ne voli dobija pozitivne talase, dobija pozitivnu energiju, a ti umjesto da ga mrziš, počinješ da ga voliš, jer ti ga ne kuneš, ti mu šalješ pozitivne signale. Zamisli koliko je to korisno za tebe, a da ne pričamo za njega.
I sve ostale molitve su samo uvek ona sfera, ako se sećaš, tamna i svetla. Stalno si u svetloj strani. Znači, stalno si sa Isusom Hristom. A Isus Hristos ništa ne radi, nego ima raširene ruke. Uvek. I kaže, Marina, ja te stalno čekam. Stalno te volim. I uvek sa radošću te čekam. Molitva u običnom narodu je svedena na crkvu i na popove. A ona je u stvari, za mene se čini kao da je vazduh, kao je voda. Nešto što je neophodno, svakodnevno, potrebno. Jer te stalno čini pozitivni, stalno te daje ti uvek jednu nove impulse, pozitivne impulse. Setila sam se kako ništa ne radiš i nisi radio, a danas ne radiš iako se upokojio bez blagoslova mitropolita Amfilohije Radović. Kako se to odvije? Da ti kažem, draga Marina, mitropolit Amfilohije jedna bila jedna neobična ličnost, jedno obrazovanje, vanserijsko obrazovanje, jedna blaga priroda. Ja sam imao prilike, puno sam sa njim sarađivao, dok sam bio koordinator, bio sam stvarno tesno u saradnji. Ponekada po dva puta dnevno sam bio u saradnji sa njim. I bio sam i prisutan kada su i neki ljudi sa njim bili grubi. Recimo, kakva je on priroda bio? Ja sam prisustvovao, neću da imenujem ko je, kako je, se grubo ponašao prema njemu i ti si ovakav i ti si onakav. On se okrene blagim izazovom i se kaže, dobro mi ti to reče. Dobro mi ti to reče. A ja bi proključao na takve reči. On kaže, dobro mi ti to reče. I jedan takav čovek je morao da imao jednu magnetnu snagu da privuče. I bio si srećan da si saradnik sa njim. Jer možeš samo da naučiš. Ne možeš ništa drugo da radi. Onda je on umeo da ceni to što ti radiš. Imao veliko poverenje. Čak se meni desila jedna situacija. Sad ću da iskoči malo, ali opet se odnosi na njega. Kad sam crtao projekat za ovaj objekat, za Stanjeviće, napravim program sa igumanom Jefremom i ovaj ceo deo gde mi sada sedimo, to je jedan deo koji sam ja smislio da se skloni Lovćen. Kad sam ja to ocu Dimitriju rekao da se skloni Lovćen, on kaže, Bože me pomozi, kako gospodine Dragoviću Lovćen da se skloni. A to je dobro, jednom monahu to nije moglo da padne na pamet, a mi smo sklonili odavde 6.500 kubika stenske mase i stvorili jedan prostor koji se ne vidi sa spoljne strane, to je u stvari skriveni jedan prostor preko 1200 kvadrata. Zašto su mene iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture nazvali da sam najveći divlji graditelj u Crnoj Gori? Ja ne osjećam to kao neki teret, jer stvarno mislim da bez ovakvog prostora manastir ne bi mogao da funkcioniše. Još neko slično misli kao i ti, a to je otac Benedikt na Miholjskoj prevlaci, ali tako, koji je takođe graditelj da. I našli ste se negde. To je prvi čovek iz crkve kojeg si ti sreo kada si došao, ali tako, kada si bio u Crnoj Gori. Ali to je jedna tema posebna. Ja njega zovem najbolji arhitekta među monasima. I ja nacrtam taj projekat Stanjevića i odem u Brčele, bila je liturgija, on je blago pogledao, uzao olovku, dao blagoslov, doviđenja. Gradimo, otac Jefrem i ja, i on došao da obiđe gradilište i dođe na ovaj nivo i ja ga penjem na drugi nivo. On dođe do polostepenice i kaže, šta je ovo?
Ja kažem, pa idemo na drugi sprat. A kakav drugi sprat? Ja kažem, presveti vladiko, evo vam projekat, vi ste potpisali. A ne, ne, nisam ja to razumeo. Nema drugog sprata, okrene se. A joj, uhvatimo se, otac Jefrem i ja za glavu. Šta ćemo? Kaže, otac Jefrem, ne smemo ništa. Blagoslov. Ja kažem, ja smijem. Kako ćemo? Pa je, ti samo kažeš da se ti tu nisi pitao, da sam ja doveo izvođača rada da smo izvali. I mi izvedemo. Ali ne drugi sprat. Jer sam ja odmah promenio projekat. Ono što je trebao da bude drugi sprat sa vidnog dela, tamo gde se vidi jedino, manastir se vidi sa južne strane, ja sam tu stavio krov. I u krovu stavio ove kelije, a pozadju sam napravio normalni drugi sprat, isto u krovu. I on dolazi posle jedno dva meseca ponovo, opet dođe na isti onaj podes na drugi sprat. Znači, i vi, kaže, ništa ne slušate. Otac Jefrem je daleko, tamo negde neće ni da se primakne blizu. Ja kažem, presti vladiko, da vidite samo, pa ništa, i pokazujem mu sada ovo radionica, ovo je ovde, rukodeljačka, ovo knjigovezačka, ne znamo. Gleda ono sve, sve, silazi. Silazi i kaže, gotovom poslu mane nema, a ovo će da bude moja biblioteka. Eto. Nije nikada niko verovao da će to da tako bude, a evo danas je biblioteka snimila se jednom. Sa 2.500 njegovih knjiga, ali tako? 25.000 njegovih. Izvini, sa 25.000 njegovih knjiga. 25.000 njegovih knjiga. I to će biti jedan naučni centar, tu će moći da se naučno istražuje njegovo delo. Mi smo to stvarno napravili na jedan vrlo savremeni način, jako dobre instalacije, klimatizacija, ventilacije, vlažnost vazduha. Sve je na jako visokom nivou i ono što je jako pohvalno, država je dala ovaj novac da se ta biblioteka uradi. Ona je, znači, od nacionalnog značaja. To je kao da je država napravila svoju biblioteku. Mi smo sa tom bibliotekom jako ponosni. Posebno manastir Stanjeviće, koji dobija još jednu kockicu mozaika kulture, jer sa onim amfiteatrom koji dole imamo, mi imamo svake godine premijere grada teatra, pa onda imamo muzičke svečanosti, pa onda imamo književne večeri i eto kao završnu toga svega biblioteku Mitropolita Amfilohije. I pećina za kraj? A pećina je u stvari od ktitora Marijane Dabović, ali je pećina, inicijator pećine otac Dimitrije Blagović, pokojni otac Dimitrije Blagović. On je pred kraj života na mene vršio pritisak da njemu napravim monaško groblje i crkvicu. Ja kažem, a šta će ti to? Kaže, pa za mene. Oče Dimitrije, ja neću da ti to crtam. Ajte, ajte, gospodine Dragoviću, ajte, molim vas, nekoliko puta vrši na mene pritisak, međutim, ja nisam hteo. I dođe iz Amerike jedan donator njegov, Rajičević Žarko, i tu ispred oltara njih dvojica razgovaraju i on kaže, ja bih strašno voleo da vratim majku iz Amerike koja mi se upokojila i ja bih je doneo ovde u Stanjevića da je. A otac Dimitrija sačeka i jedva kaže, vaš prijatelj neće da napravi meni crkvu. I ja iste sekunde njih postavim tu gde je sada pećina, fotografišem ih i kažu sutra ujutru da se nađemo ovde, imate crkvu. Ja stvarno odem kući i u toj pećini napravim ulaz samo te pećine, njih dvojica pored toga ulaza i tu sliku sa crkvom, kao da je u pećini, kao da je unutra crkva, dam ocu Dimitriju, otak Dimitriju oduševljen i ovaj Žarko oduševljen. Žarko Rajičević ode
za nedelju dana u Južnu Ameriku, a otac Dimitrije se upokoji za 10 dana. I mitropolit kaže, gospodine Dragoviću, je li on pričao nešto o smrti svojoj? Ja kažem, da. Izvadim skicu, on kaže, iste sekunde, poveri skicu i kaže, čuvajte, možda će da se to realizuje. Za 4 godine dođe Marijana, koja se sin upokojio i, razume se, ona izvede sada celu tu pećinu i još nije završena, ali mitropolit Amfilohije da naziv 7 efeskih mladića, zato što su i ti mladići oživeli posle 300 godina, da da nadu i njoj da će i njen sin jedinac doživi posle nekog izgleda. I za kraj, Marina, Nikola, da li imaš nešto da kažeš tim povodom? Povodom vaspitanja svoje dece? Pa imam da kažem. S obzirom da si mnogo bio odsutan, da li danas osjećaš da si negde grešio kao otac? Pa ja mogu da budem ponosan na decu koja su završila fakultet, koja su dobro situirana, na dobrom su putu, dobri su ljudi, ali imam jednu primedbu ozbiljnu koju stavljam na svoj račun. Tako kako sam oštećen, faktički oštećen sistemom komunizma, dugo godina ne bio u crkvi, nego tek, znači, iz Rusije, kad smo došli, znači, tek od 96. godine, a 96. godine ja imam 60 godina, znači, dosta kasno smo mi prišli crkvi, i kada ja prigovaram svoje deci da ne idu na liturgiju, da ne idu u crkvu, meni čerka kaže, pa da sačekamo da ja dobijem 60 godina kao što su i ti sačekao. Da sam ja na vreme vodio decu kao što treba da se deca vode od malih nogu u crkvu, onda to ide sve prirodnim putem. I ja to smatram svojom greškom, jer da sam ranije prišao crkvi, ranije bi išao na liturgiju, ranije ni decu poveo crkvi, i to bi bilo neki normalni sled događaja. Zato savjetujem svima da sa malom decom idu u crkvu, jer to ostaje za ceo život. Pa i da su možda svi tvoji išli u crkvu na liturgiju, znali šta je molitva, možda i onog dana kada si ti rekao kopam grob svoje majke, možda bi se oni molili, jel tako? Jer bi i oni osetili da kroz tebe Sveti Duh progovara i možda mi to ne znamo, jel tako? To je ono što mi ne znamo, što ostaje kao tajna. Tako je. Ja imam jednu malu deformaciju od kada sam prišao crkvi. Sve te greške svoje koje sam pravio pokušavam da ispravim. Eto, ja sam malo tu i agresivan. Znamo. I agresivan. Ja, recimo, ne dozvoljavam da roditelji ostanu nevenčani. Zašto? Zato što sam se ja venčao u 75. godini. I moram da ti kažem da tek od tog trenutka su deca počela da nama napreduju. Tek od tog trenutka. Do tada je sve išlo nekim putevima koji nisu baš pravilni. Kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, pitao si da li je to pravo vreme, što kaže naša gošća iz emisije Tereza Đelmiš i pominjem je često, došlo je do punote vremena i očigledno je ovo bio trenutak da mi snimimo ovaj razgovor. I ja za kraj želim da kažem da je zaista tvoj život toliko neobičan, toliko pun obrta raznih, počeo tako divno, bajkovito, pa imao svoje, te kako ti kažeš, crne rupe, pa se sad otvorila duša i ono što je verovatno mnogima i poznato, svo troje dece, vas, Ljiljana,
Slobodan i Biljana, vi ste izuzetno uspešni ljudi, iako ste počeli sa takvim gubicima. I ono što smo zaboravili da kažemo, ja sam to naravno obradila kao temu sa tvojom sestrom u ovoj emisiji, to su vaše tetke koje su uskočile kada su vaši roditelji napustili ovaj svet i koje su, kako ti kažeš, za tebe svetice. To su tetka Ljubica i tetka Vasa. Jedna je bila otac, jedna je bila majka. I one su vas zapravo negovale, odgajale, vaspitavale, bile neprestano uz vas. Da li bih hteo nešto još da kažeš tim povodom? Hteo bih da kažem da sam doživeo takođe jednu tešku traumu prilikom odlaska na sudije. Moja tetka Ljubica, moja majka, se udala za Šiptara. To je bila jedna tragedija u peći da se jedna Crnogorka koja je odgajila decu svoga brata da se uda za Šiptara. Ali, draga Marina, ja sam imao 13 tetaka. Deca su se sa mnom sprdala, jer ja kada se deca hvale svojim ocem i majkom, ja nisam imao sa tim da se hvalim, ja sam se hvalio sa tetkama. Pa koliko tetaka imaš? Ja kažem 13. Oh, ha, ha, ha. To je bilo jako zanimljivo i smešno. Međutim, od svih tetaka imao sam 11 teča. Dve tetke nisu udane. Najviše sam voleo Redžepa Ćerima, jer je bio najbolji čovek. Ali su tragično brzo umrli i Redžep i Ljubica, i ostalo je opet siroče Snežana, kojega smo sestra Ana i ja podigli, školovali, završila je defektološki fakultet. Sada živi u Americi, ima ćerku koja je rodila troje dece, izuzetno uspešni, izuzetno smo srećni zbog svega toga i kažem, eto, i tu se sudbina poigrala i sa mojim životom i sa sudbinom. Da su nam Šiptari dužni krvi, eno grobova njihovih ispod manastira Dečane, koje ja ne mogu da prenesem ovamo, i kada sam hteo da ih prenosim, mitropolit Amfilohije kaže: nemojte, kleknuću pred vama, srpske kosti čuvaju srpsku zemlju. I taj dug u krvi koji sam imao prema Šiptarima, opet je Bog hteo da na drugi način se razreši, eto, podizanjem jednog siročeta koje je polu Šiptarče, koje je došlo kod nas ovde, kojega smo krstili i krstili i jedno i drugo i njeno dete i sve. Ako Bog da, sad ćemo i ove Amerikance da krstimo. Naravno, u pravoslavnoj crkvi. Ja sad sve vreme osjećam kako nas posmatraju njegova svetost patrijarh Irinej, mitropolit Amfilohije, prvo naravno njegova svetost patrijarh Porfirije, mitropolit Joanikije. Svi su oni tu sada sa nama i ti si meni rekao: osetit ćete posebnu blagodat kada dođete u ovaj manastir, i to smo zaista i osetili. I odlazimo za koji dan sa takvim osjećanjem. Pa možda sam ja malo prisrasan, ali jedan književnik, kada je bilo književno veče u biblioteci, prvo književno veče u biblioteci, sa mnom je razgovarao pre nego što je počela veče i kaže: i znate, ja sam obišao mnogo manastira pravoslavnih, jedino vaša crkva miriše na manastir Dečane. To me fasciniralo, ja sam se totalno izgubio, nisam mogao da verujem, jer za mene su Dečane nešto što je stvarno jedan vanserijski, jer sam ja, kada sam otišao u Dečane pre 10 godina i provukao se ispod ćivota Svetoga kralja,
setio da su me od 3 godine, da me otac gurno, a stric prihvatio. I ono što me još više fasciniralo, kaže, a preneli ste taj miris i u biblioteku Mitropolita Amfilohije. A znaš dobro kako se stvorio ta atmosfera u našoj crkvi, kada je mitropolit rekao, da znate, gospodine Dragoviću, da je ova crkva jedinstvena na celoj zemljinoj šaru. Nigde nema u drvorezbarenju izobražene ikone. Jedino u vašoj crkvi. Iako je mala, arhitektonski neugledna, po ovome je jedinstvena. Ja lično mislim da to sve taj sveti kralj je malo nama preneo. Čitat ćemo o tvom životu sve ono što nismo još i rekli ovde u jednoj knjizi koja bi trebalo da izađe, na kojoj se ozbiljno radi. To radi divna Nada Bracović. Čekamo sa nestrpljenjem tu knjigu o tvom životu. A setih se, nismo pomenuli, Veska koji nas je onoliko obradovao raznim ukusima i njegova pomoćnica Milojka, tako? Da. To je iskušenik, jel, ovog manastira. Pa onda otac Jovan, koji je takođe bio prisutan ovde, to je jedan od petorice monaha. Otac Pavle. Otac Pavle, njega si pomenuo. Hvala svima njima na gostoprimstvu. Hvala našim snimateljima sa Ostroga, moje divnoj ekipi, kada dođem u Crnu Goru, sa blagoslovom oca Sergija. I hvala ti na ovom razgovoru, oče Simeone. Evo, navikla sam se, umem da kažem, iako mi nije baš lako. Hvala na ovom razgovoru, iako se odvija u nekim kasnim večernjim časovima. I meni je drago, ta knjiga će izaći, bit će opširna i dosadna. Prijetno, lako noć. Lako noć.